kupovina glasova. Da li neko misli da ako uđe u ovu zgradu ovde i misli da ovde može da kupuje glasove ljudi koji treba da idu na biračko mesto 50 metara odavde, mi smatramo da to mora da se zaustavi. Dakle, takva aktivnost ne sme da se dozvoli. Pritisak na birače ispred samih biračkih mesta i ostalo. To jeste u nadležnosti policije. Policija neće ulaziti na biračka mesta, ne pada nam na pamet. To će birački odbori da sprovode i zaista mislim da će biti dovoljno ljudi da to urade, ali se to tako i nije radilo ni ranije, nije niko to radio na samom biračkom mestu. Jasno.